Još jedna teška reč. Ja sam Dragan Ivo Čičević, glavni urednik Informera, a naš večerašnji gost, verovatno ste već videli, prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Halo, dobro večer, izvolite. Halo. Halo? Je li to stan predsednika vlade? Izvolite. Dajte mi predsednika vlade. Čkalja ga zove. Zdravo, momak. Blago tebi. Dunav ti žubori ispod jastuke. Trebalo je ranije da misliš. Nemoj sad tu da mi petljaš. Znam ja vas, političar. Imamo drugog gledalca. Dobro veče. Izvolite. Moš u pičku materin. Imamo drugog gledalca. Dobro veče. Izvolite. Šta pričaš ti, šta trbunješ? Ti normalan čovjek. Sram te bilo. A ko je vre ovaj? Dobro, hvala vam. Upravo je čovjek.